šta da ti komentarišem ovo? A kako ne? Pa nemam šta da komentarišem, nije bolest, sve što boli to je to, nemam šta da kažem drugo. Tačka, kraj. Lux. Uveče, Milane, uveče svim gledacima. Pa ovako. Jesi vidio ovaj klip? Naravno, vidio sam. Ja mislim da je čuo i da nije imao bubicu, čuli bi ga svi. Da. Ovaj, generalno, Dalila je devojka, znači, život je njoj krenuo. Ona je bila zakucana i život je krenuo. Njoj car odgovara zato što je drugačiji, zato što on nikad neće naći nekog kao Dejan. Njoj možda ne treba neko kao Dejan, razumete? Nju je gušilo to, cicao maco, evo ti nudle, evo te... To je nju sahranilo. I ona devojka, znaš kako ono, i tigre i lava ćeš vidjeti u cirkusu, ali Vuka nećeš nikada, a ona je vučica. Tako da mislim da je njoj život proradio, da je dosta bila utucana, da se... Ona je htjela da da šansu, kad je rekla, ajde da napravimo pauzu, nađi društvo, druži se, zezi se, smeji se, izlazi, blej, ja ću isto da se zezamo, tu smo zajedno, spavamo, znači ono. Dejan to opet nije uradio. Malo, ja sam ga pre neki dan izvezio, kad množi se nešto društvo, na šetu, tu sam Mati, imam i ekipu. Sada, to društvo, ti sa mnom, ja s tobom žene razumijem. To je samo kraći put do razloga. Dobro, ali opet je dalo neku šansu. Koju šansu? On je njoj drag. Da se rađuju, nije to šansa, to je razlaz bezbolni. Neke, ljudi priča, to ne idite okolo. Nemojte dečka krivce da otkri sa šta. Ona se zaljubila, tačka i kraj. Mislim da se nije zaljubila. Možete biti u vezi sa s kim hoće, ne možete bavati. Mislim da se nije zaljubila. Mislim da se nije zaljubila. Nego jednostavno odgovara car, vidi ste kako dođe ovdje, bude nervozan, to priča s njim, on ima drugačiju energiju, drugačiji taj lifestyle, njoj odgovara, njoj to smešno, interesantno, zezi se. Vidiš ti kako on, prvi put ona mu kaže, čuti, ja dođem tamo, on ne da pivo, ona kaže, uzmi, ja ti dajem. On izgori, ja mu namjerno uzem pivo, on brate ovo on, ali on se smeje, ona se smeje, ja mu uzem pivo, razumeš? I to je to, i oni su našli tu neku žicu svoju, gdje njoj odgovara njegova energija, njemu njena, i to je taj fazon, ja sam isto super s njom, i ona žena sa svima i je okej, okay. Samo sinka sedne, opet njoj kreće to. Ono, kucao bebo, ajma, ona hoće neko da kaže, čekaj bre Dalila u pičku materinu. Istina. Da, a on to ne može da uradi. Neka, pusto. Može, ali nije to to, znaš. I mislim da je nju to ugušao, da je nju život pukao i ona žena osjetila drugo nebo. Kao da je nikad neće biti Isus Dejan. To ne mora da znači, može bude još bolje, život je svoj. Mislim, gdje piše, ko nam je zapisao? A to ne, oni kao svi čusi, Milane. Nema. Jao, nikad neće naći kako Dejan, ono, to nema pravila, nema veze. Ja sam bio u braku volio ženu, pa sam našao druge ribe koje su top, totalno se zaboravio šta mi se dešavalo. Više Milice. On se priča o braku, a nije njeno dobro i loše. Ovdje pravimo, od Milane, ovdje se miješa. Aj, Mića. Čudno je što ovdje ljudi pričaju, nikad nećeš naći neko kao što je Dejan. To sam joj rekao. A ona beži od takvog kao što je. Bravo, bravo. Jao, hvala Bogu je neko. To ja pričam. Ona ne želi to. Ona ne želi to u svom životu. Pa čim je smeta? Ne želi. Kako to niko ne vidi, ne razumem. Čim je rekao da mogu svi da je grlene, a on ne može. Da. Milane, pa rekli smo svi da je Anđela divna devojka, pa Mati to nešto ne girka, njemu se ne sviđa to. To su normalne stvari. I Čaprička je bila idealna za cara, pa mu trajala dva dana. Nema energije, nema strasti, nema... Ko što Mateja nije osjetio kod Anđele to, a divna devojka. Vidi ste juče koliko se oni smeju. To znači Davitu. To, šta znači Davitu? Ništa, oni se smeju, plaću od smeha. Da Lili do suze, ali radosnice. Ne plaću od muke i pritiska. To je velika razlika. Ovo ima krivu čupu. Hvala ti, Lux. Miljana, pa da Mićo kaže, pa nek Miljana ostane. Samo našu podjelu komentara. Ako ukomentarišemo brak, odnosno o braku, onda ne možemo da bježimo pojedinačne slučajeve. Nju, nego, ja ovdje prije sada o braku. Ovo se dešava kriza u braku zbog jedne osobe koja nije zadovoljna stanjem, ne zna zbog čega, šta i kako. S druge strane, ako Dalila bira svoj životni put, šta to nas boli kurac? Šta to nas boli, šta mi to boli kurac? Ovdje je priča, boli me kurac za to. Ja ovdje govorim o nečemu koje ušlo kao jedinka ovdje i razorilo se zbog koga? Zbog Filipa Cara. To je istina, ne zbog kredita, ne zbog rata, ne zbog kamata, nego zbog Filipa Cara. Praćenje problem, ne plaćane struje, kamate, krediti, stanove. Ovo je problem njene lične emocije, to veze s brakom nema. Ne bliže, ja sam u braku 33 godine, ja odgovaram za sve lične moje, a brak je slučaj koji se gaji obostrano, a ne jednostrano.
Ne sve ima, a što ti? Ti pričaš. Neko je zaljubi ko u braku jer ima problem neki. Ti pričaš, jel ti pričaš u braku? Hajde, puši kurac tamo. Ti pričaš, puši kurcu tamo. Hajde, ona sad brani Dalilu ovde. Ona sad dođe brani Dalilu i da napada. Ne, puši, ja pričam ovde. I te kako šta? O tome što nešto ne valja. Jel da je ovdje mjeseci po dana? Šta? Hajde, da vidi ko je rekao, čao momenat, ko je rekao ružni komentar da nije u brak ikad u životu ovdje? Ja! Kada? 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 Ja! Lažeš ko pa? Lažeš ko pa se ovdje? Lažeš ko pa se? Sve to lažeš ko pa se? I rekla sve što mislim. Vi ste se lizali ovdje sa njima. Vratila Dalilu. Vratila za nekada. Jer mene je Dalila izdala kroz taj lični njihov odnos. A to što vi ne kontate, to je neka druga stvar. Sve sam ovo rekla što se sada dešava. Milane, jesam li rekla? Rekla sam. Vi mnogo serete. Tipa Mića. Mnogo serete, nemojte da lažete, vi ste mene učutkivali, a što je Irma tako za brak, a što je Irma tako za brak, ne, ne lažem, sve sam od prvog dana rekla, evo vam toka situacija, objasnila kako će se šta dešavati. Da čujemo Miljanu, Miljana je dobila reč, izvoli Miljana. Hvala vam. Više za drugari, ajde da budete parlamentarni, molim vas. Izvoli. Vidi se da ne zna kako Dalila da preseče sve ovo. Vidi se da je kroz razgovor sa carem i u onom prethodnom klipu. Vidi se da je nesrećna. Vidi se da je nesrećna zato što se vraća ovde. Kao u smislu da ideš ne znam nija gde na robiju. Kada si dobila dopust u zatvoru pa kao izašla na vikend. Da, ili u Ludnici, na primjer, dva dana. Ja sam... To ne znam. Dobro. Da. Ne znam ni za zatvor, sam gledao filmove. Da. Pa ne znam, ne znam ni ja. Ne znam ja za Ludnicu, ali sam gledala filmove. Kao kada dobiješ u Ludnici petak, subota, nedelja i znaš da se u ponedeljak vraćaš tamo, razumeš, a ne ide ti se, a nije ti dobro. Tako da sam videla, apsolutno da. Znači, samo muči sebe i Dejana, zaljubila se, prije joj njegova energija, uživa sa njim. Ona kad se vrati, ona kad ne razgovara sa carem, kad su se posvađali jedne večeri, toliko je došla smorena. Sve slomila ovde. Smorena, nervozna. To je bilo na sastanku, ali smorena, nervozna. Kad je pitao ona bila Viki, kad je spremila pitu, a tada su oni bili u konfliktu. Vidi se da se zaljubila i da joj jednostavno ono odgovara. I onda pronalazi, pa, zbog parčeta, pita što je dala caru, a ne njoj. Vidi se da je u toj celokupnoj situaciji, kako bih se sad izrazila, da je pronašla sebe kako je bila na početku, da je taj odnos prija. Ne mora da znači, ako nekome... Da, ali vi si govorite na početku, jer vi nju znate iz tih nekih stvari, iz realitija i... Ali, da li se iko pita da li je ona u stvari možda bila i pre toga takva? Me razumeš? Vi si govorite da početku. Pa bila je. O ceo život možda. Bila je. Bila je. Bila je. Evo, Irma je poznaje kako. Bila je. Osme godine, da li ste vi normalni, ja i ona... Čekaj samo da ću vaši, molite. Od osme godine. Molim, ljudi moji. Mogu. Od osme godine. Gdje od osme godine, Bože luda žena. Evo, samo ja da završim, pa ti kaže sve. A jes? Je, no. Da pomeri. Dalila mijenja sale na dugo. Da, da, Dalila će promeniti. Dalila... Car ovako nikad nije bio smoren. Dalila će promeniti cara. Car bi se skrasio pored Dalile. Odgovara mu. I on se zaljubio. I ona se zaljubila. Malo šepak, malo... Tamo, zove se zove me, Crikvenica. Crikvenica, malo Beograd. Vidi se, apsolutno... Ne, nije tako. Ne, nije tako. Sara lože, samo izaz od ovoga loži. Mi će lupaš gluposti. Mi će lupaš gluposti. Lupaš gluposti. Tako da... Lupaš glupo. Samo izazovi koji ga rade, ništa drugog. Njega normalna veza, car nikad ne može... Ali sa Dalilom ne bi bio u normalnoj vezi, to je čar svega. Sa Dalilom ne bi bio u normalnoj vezi, sa Dalilom je uvek turbulenta, kako da objasnim? Ona skada napravi za dva minuta. Normalno, njemu bi zanimljiva bila Dalila i uvek bi mu zanimljivo bilo sa njom. A on sve radi i kontraefekat dobija, zato ona kaže da nema poverenja u njega. To se rodiš tako. Naravno, rodiš se tako. Kao na prvo što ja održavam našu vezu, ja nisam normalna.
I to pa mi je. I odlično nam je, da. Tako da, što se cara tiče, kontraefekat, lemur, ovo, ono, to su dečije fore. I zato Dalila kaže, ja nemam poverenja u njega. A sa druge strane rizikuje brak i ona misle da će biti na stubu srama. Ne, na stubu srama će biti ako spava s mužem, vrati se iz izolacije, a tamo provodi vreme sa carem i odgovara i car. Tada bi bila na stubu srama, jer sa jednim dupetom sedi na dve stolice. Znači, što pre, vidi se da joj se ne vreće iz izolacije. Ja bih i sledeći vođe koji bude bio postavila Daliru i cara za potrčke. Njoj se ne dolazi ovde. Ona kad dođe ovde, kao da je, pogleda Dejana, probudi ga, on krene ona, kao, evo samo da... Ovde je ko posao? Da, da, a tamo je zadovoljenstvo. Hvala ti. Marko, izvoli. Htio sam ovo reći. Tu se sad spominje ovako, onako. Ja kažem ovo, a ja to stalno spominjem. I onda ljudi meni neki smijama, ti si ovakav, ti imaš ovako razmišljanje. Zrone, gledaš ti. Tu sam. Pa zato sam čekao mi zoveš. Hoću da kažem, pa da. Ne, hoću da kažem, na kraju krajeva, generalno u nekom odnosu, da li je to brat, da li je to veza, da li je to... Nije isto. Samo hoću da kažem, Milane. Su ti neke tri najvažnije stvari. Jedna povezana. Seks, druže moj, na prvom mjestu sa poštovanjem, sa slogom. Ako te strasti nema, Milane, sad ću koji klinio, šta ti znaš sa 23? Pa eto meni otac... Seks s poštovanjem! Samo malo. Ne gasi, da ne prije se priče. Zašto se gasi? Ne, Mire, neće me tebe. Zinimo, doneći ti Mića, ti nastavi. Mićo, sad ću nešto drugo reći, ja ću nešto drugo reći. Samo malo, pazi Milane, sad će neko reći Klinjo. Rekao si seks pa ste prekinuli. Ne, ne, neko će reći Klinjo, šta ti znaš sa 23 godine, nemoj ti pamet. Meni otac barem kaže, sine, ako nema toga... Strast i ljubav je povezano. Ne možemo mi sa 70 godina da skačemo po krevetu, vjerojatno ko sa 20 kusom. Ne možemo! Ali ti hoću reći, ljubav i strast je jedno s drugim povezano. Pa onda s poštovanjem. Jebo ti to, Milane, ako ja sa 60 godina živim samo od poštovanja sa svojim partnerom. Jebo ti to. Onda barem treba ljubav da ostane. Hoću da kažem, žena ima 28 godina, on ima 25. Tu treba da puca strast, Milane. Pa ću se ja plašit! Ovdje. Pazi, pa ću se ja plašit! Ako ja sam sa carom, ne! Ne, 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 možete se vi smijati pa u moj kratari. Pa krene na posao pa se zapetaju farmerice. Pa... Pazi ovo, Milane, pa ću se ja trest kao žena ako ja ostanem bez svog Dejana, pa odem samo sa aferom. Tu me, ja pričam sa Stanijom, kaže Stanija, dobro Marko, jebo ti to kao. Pazi ovo, Milane, slušaš ti mene, sad sam ušao u flow. Ja tebe sve slušam. Ja pričam sa Stanijom, kaže ona, Marko, jebo ti to da ti kao takvu ljubav, poštovanje izgubiš za aferu. Druže moj, sve se radi o orgazmu. Radi se psihološkom orgazmu, fizičkom orgazmu, samo se radi o tome. E to ti kao kad imaš skalu sreće. Tu ti je tuga, tu ti je sreća. Druže moj, nama treba ovdje ova skala ovdje. Ako si stalno negdje u nekom dnu, u ne znam ti jata, jebo ti to što ti znaš, on tebe poštuje. Ja trebam da doživim orgazam, da li psihološki, duševni, fizički, kako god. Ako tu nema strasti, druže moj, jebo ti sve. Pa makar i bolje ona jedna noć sa carom nego cijeli ovaj život. Momena! Rec Miću. Nastavi ti, čuješ se ti preko mene. Nastavi ti da pričaš. Ja sam živio 3 godine sa ženom starijom od sve 15 godina. Druže moj! Neš je kuvat. Vidi, ja ne znam, možda će žena ući u godine, bit će 50, pa će mi se smanjit strast, pa će mi ostati ljubav. Pa će mi ostati ljubav, sutra dan bi opet poginuo za nju. Ali ovo što se dešava, da svi ne znaju, nema strasti, druže moj. Nema strasti. Nema strasti, ona mora ovdje da doživi. Pazi, Milane, ona da ima strasti s njim. Da ona sanja kako u nju, ne znam ti nija šta, da ne ulazim sada u... Čekajte! Da ne ulazim u fetiše i u detalje. Da ona ima to, da ona ima to s njim. Druže moj, može biti neki car i sve to stoji. Ali ona bi se plašila, jebo majko, sutra neću imati to osim. A jebo to, ono kao skala, on ima ovo, ono kao profil čovjeka. Jebo profil čovjeka. Jer mene radi, jer mene plaši da neću ostati bez tog osjećaja. E o tome se radi. Ona njemu mora da bude droga i obrnuto droga. Seks ti je ko droga, druže moj, to ti je tako. Amenujem to. Ovo ostalo ti je sve, jebo sve ostalo. Ne znam i to je, slažem se inače. Hvala ti. Ne, ne, sad čekajte, care. Ljubav ili strast, a ne poštovanje, ljubav ili strast. Reći mu da je to ko auto na dizel. Jebo poštovanja, časa 60 živi samo od poštovanja. Jebo ti to, onda me rastavi to odmah. E, ali sve u pravu. U pravu. Ljubav, ne poštovanje, Mićo, ti možda i dalje voliš svoje žene, ali ne poštovanje.
Pusti poštovanje si, volim svoju ženu. Normalno. Miće ide na plivanje stalno. Znam Mićo šta ja mislim. Ljubav ili strast, jebo poštovanje. Onda bi ljudi sa 70 godina izašli iz braka, nema seksa. Ne, ali ima ljubavi, sutra bi poginuo za nju. Ima ljubavi, Mićo. Ljubav. Nemoj da se poštujete, ne razume. Kao strast, ljubav, nije poštovanje, ne, kad u seksu nema šta jedno drugo da izgovorite. To je ljubav, onda je. Ej, jebo mati, ljubav, ljubav. Matera, u braku. Ljubav je poštovanje, alo. Matera, ne neka bosta šta je ljubav. Ja ću tebe poštovati iz ljubavi, a ne iz kulture. Ali poštuješ. Što ima razlika poštovanje iz ljubavi ili iz kulture? A mnogi se, Milane, poštuju iz kulture kao 60 godina, a ljubav je otišla. Znači, samo strast, ljudi moji, da se nalazimo. Fali strast, jebote. 60 godina. Molim. Oni tebe onda znači, dede kod imaju 60 godina. Pa kod da, poštuju se iz kulture i ona cijeli to što na njega, što on nju voli. Što oni su tebi ko baba i deda. Pa nisu ko baba i deda, ali ona to zna da on dobar prema njoj. Pa i ona je pametna cura, ona zna. Ovo bi uradio, poginom sutra. Kako to da ne cijenim, čovječe? Ja to moram cijeniti. Ali njoj, da izvineš tu dolje i tu dolje, taj neki orgazam, psihički, fizički, fali jebote život. To je tako. Garantiram ti Bogom i životom, Milane. Da čujemo cara, hvala ti. Care, samo ako možeš naočar. Ne znam, ja sam... Tiše! Čuo sam da si tražio naočar na sat vremena, zadržao si i tri. Ja sam... Tiše! Ja sam pod dojmom Marka 10 godina života izgubio. Reci da su kaželi svi. Šta kaželi? Ti nastavi. 10 godina života si izgubio, ja gledam se potić Milano svaku minutu. Oni ljuti me, što uopće dolazi do toga? Druže, znaš kako se to rješava? Gdje se to rješava? Ne rješava tu razgovor, to se zna kako se rješava. Slogirat će te čovječe, dobro. Tako je, Milane! E, Mićo! Njemu ne treba. To se tako rješava, svaki problem... Šta će njemu i baterija i bubi? Milane! Njemu ne treba ni bubi, to je baterija. Okružite mi to malo, kad se uvijek tako. Pa je tako. Ovo je luto stanje. Mije, Aliks, to kad imaš 25 godina! Pa nema 28, ja imam 25, pa nema 75! Pa će vas biti na poštovanju! Znam, prko piša najviše! Okaranje! Da prsti da gori! Da se... E, da se nije rekla da se 60... Mićo, treba da se ruši! Da bi ne radi tu i kuhu! Ostaje ljubav koji ste sticali tokom te strasti! Šuti, tako Mićo, garantiram! Kako ti pogledaš kao... Druže, moram da gori! Da se ne možeš suzdržati. Treba da gori, da se ne radi na čošku. Tako treba da bude. Satrase. 28 godina ima. Alo, nije njoj 55. Ne, ti blage veze. Znam na čemu pričam. Kako on to srca se priča. Onako nije zakon. Nije Mićo tako. Nije Mićo. Nije Mićo. Ja ti garantiram Bogom i životom da nije tako. Nije tako. Uber neki privatno. Može. Evo ima, dao sam Miki u red. Ubijaš. Neću se smijem ja na silu da bi ja ispod tebi dobar. Tiše, care, umešali su se, izvini, molim te. Ovo nema veze sa Lilom i Dejanom. Naravno. Tiše! Da ću se složiti ovaj put sa Markom, pusti da kažem. Zamislite kad si mlad bračni par, kad imaš godina, koliko oni imaju godina. Naravno da je strast najbitnija i ljubav vezi u svemu. Zamisli da ležiš sa svojom ženom ko sa sestrom. Zamisli da... To, ne, ne, to je posle... Naravno, ja sam rekao, Milane, ali strast prođe. Pogotovo u braku. Ja znam mnoge brakove gde mama i tate žive ko brat i sestra. To sve prođe, to stoji, ali to ne godinama. Ali ako se strast izgubi u ovim godinama, to ne može. To ne može, džaba ljubav. Vidio neko od vas naš seks stane, kapiram, jeste vi ne gledali? Ne pričamo o seksu, pričamo. O čemu pričate? Ne, čekaj, čekaj, ne. Da sad ovoga emote života, dopustila, da moja žena zamišlja nekog drugog. A ne pričamo o seksu. Ne, došlo do toga emote. Stanite, a stanite, divlje su i divljaci. Ona cvjeta, druže, dok ove priča su. Milane, a ne deri se. Ti to rezonirao, druže moj. Ne prič, stanite, a nemoj, daj da kažem nešto. Evo, jedna druga, jebe ko žena ga vara. Znači, to nije ni to garancija. Ne pričam o seksu. Zato što je kokonj. Ne pričam, ljudi, o seksu. Nije strast, Milane, nije strast seks samo. Pričam o strasti, evo daću primer. Svađa cara i Dalile, kojoj sam ja prisustvovao. Neću reći šta je car, šta je ona njemu rekla, šta je car joj rekao. Nemoj da detalje, polako. Nećemo detalje. Kad je bacila šolju i čašu njega polupala. Ja o toj strasti pričam. Gde je čekaj da završi, čekaj da završi. Ali to ona voli. Nebitno, ali tu je strast. A svađa između njih dvoje, ona ne reaguje.
gde, kad se oni to kao svađaju, raspravljaju, nema te reakcije kao u svađi sa njim. Na njega je besna. Na Dejana nije besna kad su u svađi, po klipovima kad vidim. Znaš, neće da se nastavlja. A s ovim se i tekako nastavlja kad se posvađaju. Ja pričam o toj strasti. Ne samo ta seksualna strast. Naravno da mora postojati. To ne pričam o tome. Znači, strast u njihovoj svađi, to je to svako ko je gledao video. Ja sam bio... Ja o tom... I u poslu. Ovo je strast. Svak su pokazali... Jel ti razumeš o čemu ja pričam? Da li bi Dalila ikome u kući čak i Dejan oprostila one reči koje on njoj izgovorio? Retko kome. Retko kome. A ovo mi je oprostila. Ti znaš o kojim rečima se radi. To ne bi oprostila nikome. Gađala ga što... Ne znam, ne gledaj tu mene, to pitajte nju kad neću, dođe. Neću. Pa ja pričam o tome generalno. Da, ja pričam o tome. Nije strast samo to, ta seksualna. Znači, te, oni, na šta je strast? Kad oni 10 puta jedno drugom kaže neću s tobom više progovoriti za pola sata. I popadaš od smeha. Da. Ja kažem, ne doslušam to više. Znači, on kaže, neću s njom više progovoriti, pa progovori. Ona kaže 10 puta u toku dana. Oni se u toku dana 10 puta posvađaju i 10 puta pomire. E pa, bravo, to sam caru i danas rekao. Tebi, njih dvoje ne treba ništa da pričaju. Samo se gledaju. Samo da se gledaju kako što se gledaju. I to ja vidim jer sam svedok, sedim s njima. Kako se onaj pas? Zlatni retriver. To se vidi u bačanju predstavu. Znači, o toj strasti ja pričam. Jer nju više boli kad je ovaj uvredi nego Dejan. Jer ja vidim po klipovima, ja pričam ono što sam video, razumeš? Ovdje kao važi, u redu je, kao pusti, znaš, to. A s ovim se svađa i tekako, znaš, i vređa ga i svašta mu govori. Pičko plači. U ovom viče pičko plači, razumeš? Ajde plači pičko. Razumeš? Pa malo pre imala s njim raspravu i kad se završila ta rasprava, o toj strasti, pozvala je mator u garderober i rekla, slušaj što ovaj kaže priča. Bože, ali ja mokrim, šta mi je? Ne verujem. Jedna ravnodušna. Jesi čula kako ona njemu priča? I onda ovde dođe i priča drugu priču. Ko dođe i priča drugu priču? Da, ja. A to je pričala i došla u garderober, s matorom pričala kao nekom tamo čoveku, slušao što ovaj priča. A to je ona, to nisam ja rekao. Mislim, uporno tražite od mene neki odgovor na koji ja nemam odgovor. To jest, postavljate mi pitanje na koje ne, pa šta da odgovorim? Okej, care, ajde molim te, možda ti imaš odgovor. Samo skini naočare. Ajde ljudi, ako možete, ispoštujte čovjeka, dižem treći put već.